Vaših 5 minuta, rubrika u ovoj emisiji, rezervisana za neafirmisane mlade pevače. Uvek podvučem kad kažem mlade, ne mislim na godine, nego na iskustvo. Ukoliko želite da pokažete šta znate, a to se opet odnosi na pevanje, eventualno sviranje nekog instrumenta, a vi meni pišite na natasa.ilic@rtv.rs. Svesrdno mi, i moramo se na tome zahvaliti, u ovoj rubrici pomaže moja draga mlada koleginica Milena Jovanić. A evo danas čovjek nam dolazi iz Leskovca, do duše živi u Novom Sadu, ekonomista je po struci i radi u banci. Marijan Krstić, dobrodošlica Marijane. Hvala, bolje vas našao i vama i vašim gostima i gledalcima kraj malih ekrana. Jel pevušite kolegama u banci, da li vas opominju ili uživaju? Imamo mi naše proslave internet, tako da bude i pesme, tako da. Otkud pesma u vašem životu? Pa ja se muzikom bavim još u srednjih škole i tako da sam bio i u Kudo Braševiću i tako da sam... Jel imate ambiciju da jednog dana postanete poznati pa da odete iz banke? Nikad se ne zna. Dobro, ja čujem da tu i nekih nagrada ima već. Pa bilo je, u Novom Sadu postoje dva udruženja, udruženje Leskovčana i udruženje Vranjanaca. Dobro. Ja sam pre mjesec dana pozvan da dobijem jedno priznanje, jednu zahvalnicu za kulturni doprinos pesama sa juga Srbije na severu Vojvodine i očuvanje tradicije sa juga Srbije. Mi, Marijanu, želimo puno sreće u daljem radu. Ajde, neka ti bude zvezdani put, mi ćemo biti tu da pomognemo. A sada je na gledaocima da procene i ocene kako zvuči Marijan Krstić iz Leskovca u pesmi Simbil cveće. Naravno, biramo lepe, stare pesme, negujemo tradiciju i tako, a Simbil cveće spada zaista u muzičko blago Srbije. Već decenijama nalazi put do slušalaca zahvaljujući istaknutim pevačima poput Jordana Nikolića, Lepe Lukić i Staniše Stošića. Iako ovu izvornu pesmu prepisuju Vranjanskom Melosu, ona potiče iz grada Prizrena na Kosovu i Metohiji. Jedna od najemotivnijih interpretacija ove pesme svakako pripada Staniši Stošiću, koji je svoj muzički život posvetio značajnim pesmama, odnosno pesmama iz svih delova južne Srbije. U muzičkoj istoriji ostaće ubeleženi kao prvi muškarac, pazite, koji je pevao vranjanske pesme, jer se do tada podrazumevalo da ih pevaju isključivo žene. Zahvaljujući njemu, mnoge pesme iz tih krajeva se i dan danas nalaze u muzičkoj riznici Srbije. Dakle, Simbil cveće, lepa stara pesma i Marijan Krstić u rubrici Vaših 5 minuta. Hvala vam najlepše. Simbil cveće,
Gledate emisiju Neka pesma kaže, jeba jedan neafirmisani mlad čovek. Šta kažete, kako je on otpevao Simbil cveće? Ja sam... Buduća zvezda, je li tako? Da. Pa da, svu podršku našu ima i Marijan. A boga mi svi mladi ljudi koji nam se, eto, prijave i dođu na malu audiciju, moram reći koju ćemo uskoro napraviti u potrazi za mladim talentima. Inače, ovo nije takmičarskog karaktera da podvučemo. Znači, vi se ovde ne takmičite, nego pokažete šta znate. U punom sjaju. 5 minuta. Samim tim je i opuštenije. Pa jeste, znaš, ipak onako ljudi kad se takmiče imaju taj neki grč.